nekada davno, čuda su se zaista događala. Neverovatne čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsalem. Mesta gde su svi likovi iz bajki zaista živeli. Abrakadabra, Simsalagrim. Ho, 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 ho. Spremni za novu pustolovinu? Idemo! Đavo s tri zlatne vlasa. Gle, ko je to? Ja sam Jojo, najveći pustolov od, pa, od ovek. Dobro, ja sam Gaspar, mlinarev sin. A ja, ako dopuštate, ja sam doktor Kroki, filozof, naučnik i virtuoz. A koli je ovo? Da pogledamo. Zahtevamo vaše najbolje odaje za kralja. I najbolja jela iz vaše kuhinje za večeru. Gospodine mlinaru, molimo, nemojte da zaboravite konje. Razumem, gospodine. Gaspar, brzo uvedi konje u staju i nahrani ih. Mladiću, dođi ovam. Mislite na mene, vaše veličanstvo? Otkada imaš ti taj znak na vratu, mladiću, a? Od rođenja, vaše veličanstvo. Ljudi kažu da je sličan kruni, neobično. Zar ne, zar nije? Neobično, neobično, jeste stvar. Znak, kakav znak? Ne znam. Naša pra baka koja je živela u kraljevskoj palati ispričala nam je da će se jednog dana roditi dečak sa znakom oblupu trorogi krune. I da će na kraju oženiti kraljevu čerku. Mlinarev sin će oženiti princezu. O, divna priča. Naravno, ali kladim se da ovaj namćarasti kralj ima o tome drugačije mišljenje. Pobrini se za konje. Danas smo imali naporan dan. Da, vaše veličanstvo. Mlinaru, dođi ovamo. Imaš lepog sina, mlinaru. Mogao bi da mi učini uslugu i odnese pismo u dvorac. Vaše veličanstvo, bit će mu čast. Gaspar će odmah krenuti. Mislim da slutim podvalu. Stvarno? Sjajno! To znači da ja naslučujem pustolovinu. A kad ti naslučuješ pustolovinu, ja slutim nevolju. Ajde, molim te. Doviđenja, oče. Odlazim. Ej, Gaspare, aj povedi nas. Opet vas dvojica. I vi hoćete da idete? Pa, mislimo da ti nije prijetno da ideš sam kroz šumu, noću. Pa ste zaključili da bi mi dobro došla dva snažna pratioca poput vas, jeli? E, da, tačno tako. Onda u redu. Uskačite, momci. Inače, svojim ćete me dugim nogama prestići u tren oka. Šta je?
tebi, stari moj Šuško Smuško. E, zar ne bi trebalo da kažemo Gasparu za znak? A šta bi trebalo da mu kažemo? Da su vam tri miša ispričala kako je njihova pra-pra-pra-baka pronekla da će se on oženiti princezom? Mislit će da smo ludi. E, kad bismo samo znali šta piše u ovom pismu. Pa, doktore, postoji samo jedan način da to saznamo. Otvorit ćemo ga. Ajde, ja ću to da obavim. Daj meni, daj, ja ću ga pročitati. Ja sam profesor. Moja ljubljena kraljice, Gaspar, donosilac ovog pisma, je veliki izdajnik. A ja, tvoj ljubljeni muž i kralj, naređujem da mu se odmah odrubi klapa. Au, ne čuješ ti ovo? Kralj hoće da mu odrube glavu. Moramo nešto da preduzmemo. Daj mi tu sveću odamte. Pomoću voska možemo da popravimo pečat. Tačno. Kao kralj, ja... Brzo. Eto, prosim. Molim te, hajde reci nešto. Ja mislim da se zaljubio, Ju. Baš su slatki. O ne, sad sam u nevolji. Zdravo. Šta radiš ovde? Došao sam kraljici da predam pismo. Kraljev prečat? Prati me. Kralj naređuje da Gasparu... to je, mislim, ovaj mladić pred nama. Dam ruku naše čeke. Pozovite moju čerku, princezu, da čujemo šta ona o tome misli. Da, razumijemo je ovdje. Izvinjavam se, vaše veličanstvo. Ja sam jako počastvovan što mi nudite ruku vaše čerke. Ali, nažalost, ja nemam drugog izbora nego da je odbijem. Jel poludeo? Odbijaš? Usućuješ se da protivrečeš kraljevoj volji? Zbog toga ću te baciti u lance. Nažalost, nemam drugog izbora. Jer je druga osvojila moje srce. Druga je osvojila tvoje srce? Ko to? Ko? To bi ja htjela da znam. Objasni, princezi, meni zašto si je prezreo. Svoje srce dao sam... najčarobnijoj, najplemenitijoj devojci koju sam ikada upoznao. To si ti, princeza! Da. Onda, pristajem, veličanstvo. Bravo, bravo! Tako sam srećen zbog njih. Gde je taj prokleti mlinarev sin? Ti, bedniče! Drznuo si se da posegneš za mojom čerkom! Bacite tog izdajicu u tamnicu! Ne smeš to da uradiš, oče. Mi smo zaručeni. Ako mu nadiš, bacit ću se s najvišeg tornja. Ma šta? Dođi ovam. Dobro. Biću milostiv. Pod jednim malim, najmanjim uslovom. Moraš da prikupiš prikladne materijale za trorogu zlatnu venčanu krunu. Učinit ću to. Nekako ću već nabaviti zlato. Ali, sinko, ne bilo kakvo zlato, nego tri zlatne vlasi sa đavolove glave. Molim? Šta? Šta? O, Gaspare, molim te, ne idi. Doneću tri zlatne vlasi iz đavolove glave. Ili ću poginuti dok to pokušavam. Oj, to je nekakav izbor. Moramo da mu pomognemo. Idemo, makar ju sam pakao.
Nemamo izbora. Naravno, uvek to kažeš. Gde ste pošli vi, putnici? Idemo u pakao. U pakao? Doslovno. Znate li gde je to? Idemo da posetimo čavola. Zar morate o tome da razglabate? Vi ste neobična družina. Ali ako zaista idete u posetu đavolu, saznajte zašto je naše gradsko vrelo presušilo. Nekada je iz njega teklo vino, a sada ne možemo ni obične vode da dobijemo. Sigurno je ukleto. Ako je to sve što tražite, dobri čoveče, rado ću se raspitati. Sređan put, još ćemo se videti, nadam se. Vidite ovo jadno drvo, nekad je rađalo zlatne jabuke, a sad nema nijednog jedinog lista. Ukleto je. Molim vas, kad već idete u pakao. Raspitat ćemo se kod đavola. O, to bi bilo divno. Lepo ćemo vas nagraditi kad se vratite. Ili bolje rečeno, ako se vratite. O, izgleda da je ispred nas voda. Pitam se kako ćemo je preći. Ej, ljudi, šta radite ovdje? Rado bih hteli da pređemo na drugu stranu. Ko tamo pređe, nikad se ne vraća. Na drugoj strani zjapi ždrelo pakla. Onda smo došli na pravo mesto. Moram da nađem đavola da bih se oženio s ovom ljubljenom. U redu, prevešću vas. Ali moram vas prvo zamoliti. Šta? Ovoj čamac je za mene zatvor. Kad pokušam da se iskrcam, naletim na nevidljivi zid. Vidite, đavo mi je ukleo. I želiš da mi to otkrijemo? Sve smo shvatili. Otkrićemo način kako da ti pomognemo. Ajde, uđite. Hvala, Skelaru. Biću ovde. Ako se vratite. Upomoć, upomoć, tonem, tonem. Kreži se. Bilo je za dlaku. Ovo su sigurno vrata pakla. Bojim se da ova isparenja nisu zdrava za moje disline organe. Zar ne bi neko od nas trebalo da ostane ovde i za svaki slučaj da stražari? Ako ti ne smete da čekaš ovde sam? Idemo, sada više ne možemo nazad. Moramo da prođemo. Šta to miriše? Ljudsko meso. Već sam gladan. Hvala. Šta to radiš? Nisam li ti malo pre rekla da pre nego što kreneš po hranu izneseš đubre? Izvini, mako. Zaboravim. Ajde, brže. Inače za desert nećeš dobiti puding od otrovnog mršljena. Šta to miriše? Kakvi su ovo gališani? Ostavite ih na miru. Ja sam taj koga... Jabuke zelene, orasi neobrani. Sad ste stvarno začarani. Milostiva gospođo, da li bi mogli da nas pustite? A zašto bih pustila ovako slacne zalogajčiće? Možemo da vas zabavljamo. Znamo razne vištine i tako to. Mogli bi da igramo igre. Ma kakve igre? Dosadne su. Ja volim da kuvam. A povremeno rado rešavam teške zagonetke. Ali rešila sam sve zagonetke koje postoje, ostalo mi je samo kuvanje. Jel vidite?
zagonetke. Znamo ih mnogo. Dobro da čujem. Ispričat ćemo vam samo ako nas ne skuvate đavolu za ručak. A, dobro. Da vidimo. Ipak ću morati negde da vas sklonim. Dobro. Pokušajmo ovde. Odlično. Au, jesi li znao džubre? Da, bako, naravno. Evo pudinga od otrovnog bršiljena. Njemi, njemi. Fino, zaspoj. A sada jedva čekam da čujem zagonetke. Prvo, moramo da se dogovorimo za nagradu. Ako odgonite zagonetku, dobit ćete nagradu. O, dobro. Ako rešim zagonetku, videte pravo u lonac. A ako je ne odgonetnete? A razume se da će odgonetnuti. Ali za svaku nerešenu zagonetku daćete nam jednu zlatnu vlas sa đavolove glave. Pa to je nezgodno. Moj unuk je opsednut sa onih nekoliko prostalih vlasi. Nemam razloga za zabrinutost. Sigurno ću vam sve odgonetnuti. Moramo i da ograničimo vreme, recimo 10 minuta. Dobro, sad da čujem zagonetke. Prvo, postoji vrelo iz kojeg je nekada teklo odlično vino, a sada se iz njega ne može iscediti ni kap vode. Kada će opet poteći? Vrelo, opet poteći. Dobro, sledeća. Druga, stablo je rađalo divne zlatne jabuke. Sada na njemu nema ni jednog lista. Kada će tvoje jabuke opet da procveta? I treća, kada god skelar pokuša da se iskrca, u tome ga sprečava nevidljivi zid. Kada će moći opet da izađe na obalu? Je li to sve? Pa sve su lake. Počnimo s jabukom. Ovako, opet će... dobro, ipak ću početi s vrelom. Kažete da više ne teče. Ej, pa šta je? Je se predete? Ni govora. Ne predajem se. Ne. Vreme je isteklo. Niste rešili ni jednu zagonetku. Ne mogu da se koncentrišem. Kad taj moj unuk tako glasno hrče, nastavit ćemo sutra. Ni govora. Dugujete nam 3 zlatne vlasi vašeg unuka. Odmah! Ili da ispričamo svima kako smo smislili zagonetke koje ne znate da rešite. Dobro. Ali bar mi recite odgovor. Prvo 3 vlasi. Ako želite da saznate odgovore, pitajte unuka. Brzo, moramo da uđemo da čujemo odgovore. Šta? Nisi znala da rešiš te 3 jednostavne zagonetke. To je bar lako. Slušaj, pod vrelom je žaba koja ga je zapušila. Ispod stavla je uke miš gricka korenje. Treba ih skloniti. A skelar će biti slobodan kada da kormilo u ruke nekom drugom. Mogu li sada, molim te, da nastavim da spavam? I ne čupaj mi kosu! Nisam li vas ostavila na stolu? Evo, izvolite. 3 zlatne vlasi. Uzmite ih i srećan vam put. Slobodni ste. Ne mogu da verujem da ste izašli živi. Već sam prestao da se nadam.
pa sam mislio da odem. Dobro, sad je vreme za odlazak. Recite mi, jeste li saznali odgovor na moje pitanje? Da, reći ću ti kada stignemo preko. Ali kome će dati kormilo? Ja ga sigurno ne bih želao. Šta misliš? Ja samo znam da više nikad neću doći ovamo. Aha, evo ga. Evo krivca. Nađite Mišu novi dom. I stablo će opet rađati. Pogledajte. Učinili ste nam veliku uslugu. Povedite ovu zlatom natovarenu masku kao znak naše zahvalnosti. Imam je! Imam je! Izvucite me! Princezo! O, Gaspare! Živ je! I donojete proklete zlatne vlasi! Sada će ovaj Nikogović oženiti moju čerku! Kako je moglo to da mi se dogodi? Jesu li to vreće zlata? Dragi moj Gaspare, dragi zete, sada kada smo porodica, mogo bi da mi kažeš gde si dobio to zlato? Naravno, dragi taste. Na dva dana hoda odavde nalazi se reka, a na njoj Skelar. Pitaj Skelara za njegovu tajnu. Daće vam u ruke i više nego što možete da zamislite. Osedlaj mog konja, brzo, brzo! Baš zgodno! Simsa, Simsala, Simsala Grim! Šta misliš, doktore? Hoće li kralj od Skelara dobiti ono što traži? Moramo to da saznamo. Ali sve je dobro što se dobro završi. Skelar je slobodan, kralj je napokon našao posao koji mu odgovara. Srećno vam veslanje! I živeli su još dugo. I srećno. Tekst čitali Vladislava Đorđević, Jadranka Selec, Marko Živić i Milan Čučilović. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada, umetnička radionica za pozorište, film, radio i televiziju Prizor. Show you the promised land. Take you by the hand, show you